Želim vam srećan polazak u školu. Bravo. Draga deco, ova naša škola radi skoro 200 godina. Još od 1825. godine. Tada je jedan daskal Peća, tako su nazivali učitelje, zvali su ih daskali, otvorio školu za decu iz Tijabre. I ta škola je krenula sa radom sa 20-ak učenika. Kasnije je bilo mnogo više učenika, bilo je mnogo izazova, škola je zatvarana, otvarana, rušena, građena. I evo, ove godine smo konačno dočekali da budemo jedna od najsavremenijih škola, ne samo u regionu, nego i u Srbiji. Proteklih godina puno smo radili na osavremenjavanju škole. Vi ste sigurno puno toga videli u medijima, čitali. Među prvima u Republici smo uveli elektronski dnevnik, prva smo eko škola u regionu, jedna od 12 feeding škola u Srbiji. Završili smo rekonstrukciju škole, imamo brzi internet. U toku leta smo obnovili školu u selu Izvor, zajedno sa emisijom sa Tamarom u akciji, i trudit ćemo se da sve naše škole, sva naša odeljenja budu savremena kao ovo ovde. Nadam se da će vama prvacima biti ovo najlepši deo vašeg detinjstva, jer zapamtite da igra ovde ne prestaje. I dalje ćemo se igrati i dalje će biti zabavno, samo ta igra dobija neko novo značenje. Kroz igru ćete učiti, kroz igru ćete ostvarivati neke nove ciljeve i dobijati nova saznanja.